mnogi narodi. Čuvajte, čeda moja mila, jezika o zemlju. Reč se može izgubiti kao grad, kao zemlja, kao duša. A šta je narod izgubili jezik, zemlju, dušu? Ne uzimajte tuđu reč u svoje usta. Bolje ti je izgubiti najveći i najtvrđi grad svoje zemlje, nego najmanju i najneznačajniju reč svoga jezika. Pamti svoje običaje, a ne strane. Pevajte vaše pesme, pričajte vaše priče, a ne tuđe. Tako ćete sačuvati svoju veru i svoj jezik. Oče, evo jedne kuće pogledne. Čuo sam da je ova devojka dobra. Svakom gotovo dobro da učini. Možda će nas primiti na konj. Pomaže doktor, krici narednici. Uzmi, dobro mi došli. Hajde da se nama založite večera. Evo najbolje što sam u kući našla. A posle večere mogu ću vam opiti. Takav je red. Duša ti se već prostila, a kod zove svane spremit ću vam prekusak, zaprati kafu i spremiti vodu da se lepo umu. Vrednili devojke, blago majci koje ima. Devojko, Bog ti crnu sreću dao. Hajdemo, brate, do drugog domaća. Domaćine, nema nikog, brate, hajde. Evo preko, pa polako, kud ste navalili. Gde ti je majka, devojko? Otišla je čaši da kupi luka. Šta vam treba, moja majka? Hajdemo, brate, nemamo što ovde čekati. Devojko, Bog ti belu sreću dao. Reci ti meni, sveti oče, šta ovo bi? Boga mi nije pravo šta si uradio. Ovo mi je pravda što je narodu deđe. Šta bi trebalo da ono prvo i vredno i dobro kažeš? Bog ti dao belu sreću, a ti crnu. Ono je lenju crnu, a ti reči belu. Čekaj još malo da izađe mi na sela, pa ću ti kazati zašto. Evo ovako, da sam kazao onoj dobroj, Bog ti belu sreću dao, oni onako dobre ljubazni, oni bi se tvoje osilili, pa ni na nebo ni na Boga ne bi pogledali. Kandil u njihovoj kući se nikada ne bi palili, a sirotinja se nikad do vrata ne bi smjela približiti. Ovako će zlo i dobro da se podnese, da se onoj drugoj zdi drug dade, a ona onako crna i jadna, bilo bi crno bez beloga. Tako treba, nigde dva dobra, nigde dva zla. Što kasne? Pomože Bog, sveti oče, blagoslovi nas grešne. Bog vam vas da pomogao, braćo Čobana. Najviše ti, oče Savo, uvijek nas braniš u svakog zla. Znaš li, sestro, kako nam je onaj čobanin sa juga pričao kako im je otac Sava pomogao koraka? Sveti Sava spasava Jance od Turaka. Ne plačite, ne grdite lice, molite Boga i Svetoga Savu. Svi će vama osvrnuti Janci. Riječi koji govoriše, u planine udarila vojska, pa hvataju bijeli jagnjence. Pretvori se gradačko kamenje. Bi rekao bijeli jagnjenci, svaki jaskir uze po jednoga, a kad su ih tamo donijeli, baciše ih na gomile Turci. To ne bio stari čobanine, već to bio svetitelj Sava. Posle je sveti Sava otišao jednoj čobanici koja je bila kvalidu u blizini da po njem prespava. Čobanica ga lepo dočeka. Evo, sveti oče, za večeru kamaka i sira, slatko i kiselo mleko, mede i hleba. Jedi oče, gladan si i moran od puta. Prostala sam ti senu u jednom ćošku koline. Na njega sam stavila kabanicu i jasku. Umoran si, odmori se u našem siromašnom domu. Dobra ženo, da Bog da navek bila zdrava i vesela. Ovce ti si hiljadile, debeli glad od pustog drveta ti bio pokrivač, a meka zelena trava prostirač. Sa takvim životom bila potpuno zadovoljna, bez oboljne poželjene. Eto, sestro,
zašto su čobani uvek zadovoljni svojim životom. Sećaš li se, brate Živojine, kako nam je otac pričao, kako nam je onaj čobanin sa juga pričao kako mi je otac Sava pomogao konja? Hajde pomogao. Čuje brat ovako, imali su seljaci mnogo rasli, pa kad su ih sobrali, oni su ih točili sa svine na tavan. Na koje vreme su tako im učili, da nijedan nisu mogli da ukači. Tu i prošija Sveti Sava i videja kako ih kače sa svine na tavan. Oni su ga pitali, pa kako ćemo drugačije da ih kačemo? On gi rekaja da uzme vreće da gi napunim sa sorasi i tako da gi kače sa svile na tavan. Seljaci su tako je napravili. Tu je opet prošija Sveti Sava i pitaja, koje naučija tako da radite? Oni su rekli oni su kazali da je prošija neki Boži čovjek i da gi rekaja tako da radi. On gi je blagoslovio i otišao. Znaš li, sestro, da i Sveti Sava ima štap čobanski kao i mi? A nije, sestro, to čobanski štap, to je njegov duhovnički. Dobio je kad je u svetoj zemlji bio. Čula sam priču o tome, čudo jedno. Zamisli, kad je Sveti Sava stupio u Jerusalimsku crkvu na vrata, srela ga je šljaka sama. Niko je nije nosio ni držao. Srela ga i stala pred njega. Nemoj da pričaš, ma da li je moguće? Samo ga šljaka srela? Jeste, tako je bilo. I sam se Sveti Sava začudio i pitao sveštenike šta znači ovo. Oni mu odgovore. Pre nekoliko vremena živeo je ovde jedan vladika kome je bilo ime Sava. Kada je on bio pri poslednjem času svoga života, kazao je: ovu šljaku ostavite u crkvu. Iz dalekih zemalja doći će sveštenik istoga čina kog sam ja. Ime će mu biti Sava. Kad on stupi u ovu crkvu, sama će ova šljaka njemu poći. Eto, tako je Sveti Sava uzeo šljaku i doneo je sa sobom iz Jerusalima u Srbiju. Evo male Anastasije, crkvenice sele, crkvenice mlada, gde si dosad bila, kuda misliš kada? U igri, u polju, provela sam leto, pa veselo sada u školu me eto. Ah, kako je lepo, kad bi moglo znati, ravnim poljem ići, šareno cveće brati. Moj najlepši venac, što sam poljem brala, učitelju svome baš jutro sam dala. Tim najlepšim cvećem, kao darom slave, da ikom u kiti svetitelja Save. Braćo moja, dosta je priče bilo. Hvala Bogu, ovde još ozvanja naša reč, još ne glagolja po srpski. I sve dok se bude čula naša reč, značimo da je ovo naša zemlja, bez obzira ko u njoj vlada. Carevi se smenjuju, države propadaju, a narod i jezik su ti koji ostaju. Jer kad tad narod će se spojiti kao voda će tukne brane koje ga razvajaju. A jezik je, čedo moje, jezik je ta voda, uvek ista s obe strane brane, koja će kao tiha i moćna sila koja bregove roni opet spojiti naš narod u jedno ometarstvo i jednu državu. Dobro si nas oči naučio, a da ja dodam, sve što se običnom reču i pričom ne može reći, staje u pesmu i svirku. Pesma leti visoko nad zemljom i leti nad vodama. Ona je krivati duh i duša čovjekova. Srbija je tamo dok god opire naša pesma i svirka. Zapavimo zato braću našeg svetom ocu Savi. Udara kako pozno u dubini noćnog mira, na kapi zatvorenoj Svetogorskog manastira. Na kapi zatvorenoj Svetogorskog manastira. Već je prošlo tamno veče i nema se ponoć
prohujali i mnogi će još te proći. Mlado dete još se živi.